I šta ti radiš? Pa ništa, evo upravo hoću da dekorišem sto. Upali ti se kosa skoro. Fuh, i da zaletim sveću, ali mi ne ide. Da ti pripomognem. U stvari da, odustaću od ovoga, mislim da ću na tanjiriš da je zaletim. Pošto mi jednostavno ovako ne ide. Evo vidiš, ja upravo pokušavam da napravim dekoraciju. Ti dobra tetovaža. Jel da, sviđa ti se? Pa da, ja sam sva fancy, znaš. A gde si se ti to tako lepo spremila? Pa spremila sam se, znaš, za svoje goste, pošto naravno, pošto sam ja domaćin večeri, pa onda moram da budem i lepa, od njih dve inače ne očekujem da će se nešto spremiti, pošto inače izgledaju kao da su juče umrlo, tako da ne verujem u njihov odabir, tako da... Momenat! Eto, pripomogla sam ti. Sad ćeš ti to lepo da tako, evo, mislim da će mi sad upravo stići gosti, pa ću ih dočekati, predjelo je spremeno, glavno jelo isto, tako da, pa u suštini je sve spremno za večeras. Očekujem da će biti jako ugodna, to jest večer, pa sad vidjet ćemo kako će sve proteći. Ja mislim, opet kažem da će se mojim gostima današnjim svidjeti moja hrana koju sam ja spremila i mislim da ću pobediti. Ti si sigurna. Da, ja sam uvijek sigurna u sebe i jednostavno znam da ću pobediti. Ekstra. Ova tvoja gošća nikako da stigne gore. Pa evo sad će. Snimat ćemo joj samo cipele. Kako ulazi dobro. Evo sad ću, mislim da bi trebalo da zvoni na vrata. Evo čujemo upravo lift, pa ćemo sad da je dočekamo. To se u Srbiji tako dočekuju gosti, jel? Pa da. Odmah s vrata, ni ne zvone. Odmah s vrata, da, zato što čujem lift, pa znam da je ona, evo, stigla nam je prva gošća, tako da... A, to je donela za poklon, jel? Da, ova druga raspala još treba da stigne. Izvolite, uđite. Hvala, lepo sam na ulicu, otvorite. Pauza. Pauza.